Stiže. Samo malo. Još malo. Evo je. Dobrodošli na najnoviju Koralovsku. Ura! Carstvo igračaka. Uskoro otvaranje. Stigli smo. Ali gde je prodavnica? Izgleda da još nije otvorena. Nije? Jao. Carstvo igračaka. Zašto plačete? Hteli smo da idemo u prodavnicu igračaka, ali nije otvorena. Pa sada je otvorena! Gle! Vidite, jel vam sad bolje? Onda ne smislite, nego ulazite unutra! Važi. Patriče, ustani. Ne, hvala. Dobro mi je ovako. Vidi. Jao. Wow. Vidi ovo. Jao. Mogu li da pomognem? Zavisi. Recite mi, volite li da pevate? O, ne. Nekoliko sati punih pesme kasnije. Igračke, divne igračke, la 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 la. Zdravo, Patriče.